biću iskren sa vama, nisam baš previše učio tokom celokupne situacije. Imam običaj da kažem da je akademac majčinska ruka za studente. Šta mislim kada to kažem? Pa majka je tu da vrati na pravi put, na pravu šinu, da da podstrek, da razume, ali i da skrene pažnju. Jer studiranje je period života koji je jako važan za mladog čoveka kada se karakterno, obrazovno, na svaki mogući način dovršava i završava, ali nekako je tu akademac i da podsjeti da je obrazovanje jedan proces koji traje do kraja života. Dragi studenti, dragi akademci, želim vam da u ovom vremenu koje je pred nama da potražimo svi zajedno ono najbolje u nama. Svakako se držimo tih akademskih tema jer zbog toga postojimo. To su bodovanja, volontiranja, razmene, mobilnost studenata, sve što je u sferi univerzitetskoj, što ih konkretno interesuje, vezano je za fakultet, ali i one takozvane psihološke teme, socijalne teme koje ih izuzetno greju i moram priznati da to nekako više vole, ali eto mi i ja kao urednik imam pravo da im nametnem neke stvari. Ne podilazimo studentima pošto poto zbog gledanosti. Nekako smo postavili standard kako treba da izgleda jedna emisija ovog tipa. 1. april jeste poznat kao Svetski dan šale, ali je takođe i Svetski dan borbe protiv alkoholizma. Ova godina nije kao i svaka druga. Studenti su tokom leta nisu imali uobičajen odmor, nego su imali odmor na odmor. Neki fakulteti su imali online nastave, neki nisu. Dosta su zbunjeni, to vidim, tako da mislim da ćemo novu akademsku godinu startovati sa tim nekim odgovorima. Potrudit ćemo se da pozovemo rektora, prorektora za nastavu, svakako pitati studente koji su njihovi najveći strahovi, jer ono u nekom istraživanju koje sam imala u pripremama je da je jedan od najvećih strahova koji imaju da li će uopšte upisati narednu godinu, a oni koji su trebali da diplomiraju svakako će to odložiti za neko vreme, jer prosto nisu imali mogućnosti da odrade sve što ide uz pripreme za diplomiranje.